Fizička aktivnost za malu decu ne podrazumeva naporne treninge, vežbanje ili odlazak u teretanu. Takve aktivnosti su namenjene odraslima i nisu pogodne za mališane koji se tek razvijaju. Postoji jedna stara kineska poslovica koja kaže da svaki čovjek ima dva lekara, to je levu i desnu nogu. Što znači da svaki pokret, kretnja, bilo koja jednostavna vežba dovodi do poboljšanja zdravlja u celini. Razvoj bebe je veoma bitan kasnije da bi se dete razvilo u tom predškolskom, školskom, adolescentnom uzrastu i mi na našem odeljenju imamo, to bi trebalo u okviru pedijatrije, redovne kontrole bebe u prvoj godini, u šestoj, pred polazak u školu. Imamo te neke vežbe snage koje mogu štetno delovati na decu. Ako se to sve drži pod kontrolom, znači ne bi trebalo da bude, ali te vežbe snage su izuzetno opasne. Muškarci su nekako više aktivni, žene nekako sa menopauzom dolazi do pada estrogena, hormona koji ih onako čini srećnom, kojim daje sjaj kose, noktiju, sve. Znači, estrogen je jednostavno zaštitni žene.